Evo šef, rekao bih prava taktička utakmica danas. Viđena dva trenera koji gaja, čini mi se, sličnu igru. Pa, sad da li gajimo sličnu igru, nama je dosta problem predstavljao teren na kome se mi ne nalazimo često i pokušali smo cele nedelje treniramo na veštačkoj podlozi. Očigledno je da brzina reagovanja nije ista i da u tim nekim situacijama fudbaleri Željezničara pokazuju dominaciju. Sjajna ekipa protiv koje smo igrali, to sam rekao i prošle nedelje kad sam dao izjavu, čestitam im, znam da će se izvući kad tad iz ove situacije jer oni to zaslužuju. I oni i njihov trener, znam da rade sjajno i doći će moment da će oni u nizu napraviti rezultat, u to sam siguran. Čestitam igračima jedne i druge ekipe, mislim da su danas odigrali jednu stvarno onako mušku utakmicu sa puno duela, nije lako bilo ni sudijama da ovo sve sude, da vide. Bilo je puno duela, ali mislim čistih, veliko uvažavanje među igračima, nema nekih tajni ni pre ni za vreme utakmice, tako da mogu da kažem možda negde kad se pogleda da je rezultat realan, da je Željezničar imao stvarno neke svoje ozbiljne šanse, da smo mi možda onako bili u nekim situacijama kad smo oduzeli lopte, da li su bili faulovi, nisu, ajde da ne ulazimo u to, ali da smo imali neke svoje prilike koje smo čekali, kad se sve sabere i oduzme, mislim da energija koja je bila na terenu jedne i druge ekipe na kraju donela zaslužen rezultat.